Ok, dobar dan svima. Moje ime je Marina Đorđević za one koji me ne znaju. A vidim da ovde uglavnom sve ljude poznajem. Ima neka nepoznata lica. I drago mi je što ste ovde večeras i u ovolikom broju. Ovakvi treninzi su veoma važni, posebno kada želimo da imamo, da kažem, brz rast u poslu i kada želimo što više da napredujemo i kada želimo da sledimo sistem. A ovde stvarno imamo jedan fenomenalan sistem koji možemo da sledimo i samo da idemo step by step. Ovo danas što ćemo raditi je jedna od najvažnijih stvari u ovom poslu i kada savladate te tehnike, vi ćete biti master u ovom poslu. Naravno, za svaku tehniku jasno vam je da je samo potreban broj. Znači, sve je igra brojeva. Koliko puta pokušate, koliko puta pogrešite, toliko puta ćete dobiti taj pravi rezultat, ono što u stvari nas na kraju interesuje. Ono danas što ću ja raditi sa vama jeste šta uraditi sa saradnikom pred prezentaciju i šta uraditi sa saradnikom nakon prezentacije. To je veoma važno. I to smo primetili da je neophodno sada na osnovu ovih iskustava koje smo imali u protekle 2 nedelje koliko držimo, da kažem, prezentacije ovde u ovom prostoru. Generalno, ove tehnike su važne bilo da radite 2 na 1, ili tako, na primjer, razgovor koji ste zakazali negde na nekom mestu sa svojim mentorom, ili da dovedete čoveka ovde na kažemo, jedan vid javne prezentacije. Koliko vas poznaje ovih 5 stavki? Bravo. Ovo nam je objašnjavao Šuš kada je bio ovde u Beogradu i ovo smo u stvari mi prvi put čuli na Momentumu. A ja ću sad objasniti za one koji nisu čuli. Znači, ovo je 5 aktivnosti koje mi treba da radimo, 5 osnovnih aktivnosti da bismo imali uspeh u ovom poslu. A to je inviting, poziv, presenting, znači da prezentujemo, jel tako, ovu našu ideju, closing, zatvaranje, trening, da znači treniramo, i promoting, da se bavimo, da promovišemo znači ovu našu ideju. Ajde mi recite ovako, šta mislite kada radite ovih 5 aktivnosti, od ovih 5 aktivnosti, od kojih vi u stvari imate onaj productive time, produktivno vreme? Bravo. Od svih. Od sve te. Da li od svih? Inviting i training. Samo neće. Prvo i četvrto. Koje je pitanje? Trening nam služi da bismo... Inviting i closing. Bravo. Inviting, praktično ove 2 stvari možemo da kažemo da su jedna, presenting i closing, zato što radimo ih u isto vreme. Znači, držimo prezentaciju i zatvaramo, je li tako? Je li tako? Znači, to je jedna veština i ovo je inviting. Najvažnije 2 stvari koje treba u ovom poslu da savladate jeste poziv, pozivanje ljudi, i presenting, to je zatvaranje. Jer, vidite, nije toliko važno šta ćete vi čoveku reći na prezentaciji. Jer ako se vi fokusirate na to šta ste njemu rekli u toku prezentacije, da to bude savršeno, da imate savršene rečenice, to se realno nikada neće desiti. Ali ako se fokusirate na to da naučite zatvaranje, to je ono što nama donosi novac. Ok, sedite slobodno. Evo ima ovde tamo 2 mesta. Reci da to Steva kasnije. Stevo, prijavi se, stani ovde ispred kamere, molim te. Da te uslika. Dobro je naš čovjek, to je taj čovjek. Samo malo mi se prizora zapiše ovdje. Ja ću preći tamo zašto, samo ti što prosim. Ok. Znači, najvažnije 2 veštine koje, da ponovimo, su pozivanje, poziv i zatvaranje prodaje. Jer šta se obično desi? Obično čovek prezentuje, ili tako, neku poslovnu ideju, sve on to super odradi, pun entuzijazma i tako dalje, međutim na kraju kada dođe ona prava stvar, onaj finalni deo, kada treba da postavi pravo pitanje, on se tu uplaši i povuče se i stane i šta se desi? Pa sve ono što je uložio ono vreme od onih prethodnih sat, 2 koje je pričao je nestalo. Zašto? Pa pustio je čoveka.
Taj čovjek je otišao, pitanje je da li će se taj čovjek ponovo vratiti, on će njega ponovo zvati, ovaj će onda misliti da on njega smara i onda se tako produži agonija. Niti je njemu dobro, niti je ovom čovjeku dobro. Ovako, i da i ne je savršen odgovor. Savršen. Samo dajmo da dođemo do tog odgovora. I postavite pitanje, vežbajte, pucajte, promašit ćete 10 puta, 20, 30, big deal. Nema veze, ali ćete nakon 30. puta samouvereno da postavite pitanje koje je closing pitanje. A to je jednostavno pitanje. Kad počinjemo? Sad ili odmah? To je jednostavno pitanje. Ljudi se boje da postave to pitanje, ali to je pravo pitanje. Ok, doći ćemo kasnije do toga. Inviting. Ljudi takođe se boje pozivanja. A šta vam govori ako se neko boji pozivanja? Nije sigurno da se posao. Bravo. Šta još? Boji se ne uspije. Bravo. Šta još? Boji se odbijanja. Bravo. Šta još? Nije prvi siguran to što rekao, može na tebe to prinese. Tako je. Što znači, on jednostavno nema dovoljnu sliku u ovom poslu. Jer vidite, ja verujem u ovaj posao da mogu da pozovem bilo koga. Tadića. Big deal. Alo, ti si političar, ali ja tebi ovde dajem ekstra posao. Ti nemaš slobodno vreme, ti si isfrustriran. Ja nemam problem sa time. Zašto? Pa ja zato što znam i verujem da je ovo dobar posao. Takav stav, kada čovek ima, on nema problem nikoga da pozove. I zašto ljudi imaju problem? Evo, čist primer. Na primer, zove vas neki prijatelj i kaže, treba da se vidimo sledeći četvrtak, gde si, šta si ili šta god da bude, i vi kažete, nemam pojma, ajde pozovi me sledeće nedelje. On vas zove sledeće nedelje, vi ste sledeće nedelje zauzeti. Jer vi u tom momentu imate u misli da on vama dosađuje. Pa ne. Jednostavno ste zauzeti i jednostavno taj moment nije bio pravi kada se pozvao. Šta će biti sledeća njegova reakcija? Zove vas nakon 2-3 dana kad vi njemu kažete. Zašto? U tom periodu između vi ste dobili jedno 100 poziva. Pa naravno da se niste uopšte setili toga. Ljudi su zauzeti. Nemojte da mislite, vaša podsvest, vaš mindset kaže, aha, ja njemu sigurno dosađujem. Ne, vi njemu ne dosađujete jer on ne sedi kući i ne čeka da ga Bojan pozove. Pa ne, nego čovjek ima obaveze, radi, u gužvi je. Ali Bojan ga pozove i kaže, druže, jel si slobodan? A on kaže, jel se vidimo večeras u 7? On kaže, ne mogu. Ok, zovem te za 2 dana, ćao. Ne pričam mu više ništa. Zašto? Pa nije pravi moment za to. Čovjek je zauzet. Znači, samo je naše pitanje našeg načina razmišljanja. Poziv treba da bude vrlo kratak. Ne treba ništa da pričate preko telefona. Samo da vi delujete da ste busy, da ste zauzeti, kad ga pozovete, druže, daj se vidi, u gužvi sam, reci mi, šta radiš sutra, šta ti više odgovara, sutra ili uvek dajte alternativu, znači za vreme, to je najbolja varijanta, jer kada postavite čoveku pitanje, kad ti odgovara da se vidimo, on nema pojma, on ne zna. Zašto? Pa niko ispred sebe nema plan. Ali ako mu vi date alternativu, skratite mu, suzite mu izbor, na primjer, šta ti više odgovara, da se vidimo četvrtak ili petak? On će reći, više mi odgovara petak. I vi ste ga već suzili. Ja ovde sam zapisala nekoliko rečenica. Imate ljude, na primjer, koji su u gužvi, koji nemaju vremena. I vi jednostavno imate pristup ka njemu. Vidi, zovete, ne znam, neko ko vam je, kolega s kojim ste radili i znate da je on u neviđenoj gužvi, u neviđenom haosu. I možete slobodno da ga pozovete i mu kažete, gde si Bojane? Reci mi, da li ja grešim ako smatram tebe da si osoba koja je uvek otvorena za neke nove ideje? Ne. Šta ja radim? Šta? Ne, šta ja radim? Ne, šta ja radim dalje? Ok, ćao. Ne pričam više ništa. U ovom momentu on nije otvoren za novu ideju. Zašto bi mu ja naturala nešto što on ne želi da čuje? Onda mi dolazimo u sukob i onda on, jao što me smara, ovo. Ne, nisi otvoren za nove ideje. Ćao, čujemo se, prati šta ja radim. Čujemo se, vidimo se na kafi. Posle mesec dana sam će vam prići. To je mnogo bolji način da radite marketing privlačenja, a ne marketing odbijanja.
Ako smarate ljude, vi ih odbijate. Ako privlačite ljude time što ih ignorišete, jer to je super rečenica, nisam otvoren, super, idem dalje. Šta? Koja je prava sad reč za sledeći korak? Next. Idem sledeći. Sad zovem Draška. Je li tako? I kažem, ćao Draško. Marina ovde, vidi, u nekoj sam gužvi, reci mi, jel ja grešim ako tebe smatram osobom koja je uvijek otvorena za neke nove ideje? Ne grešiš, apsolutno si pravo. To sam čekala. Ja sad idem dalje. Je li tako? Ja kažem, vidim Draško, znam da si ti u gužvi i da nemaš vremena, ali ja sam upravo pronašla jednu fenomenalnu stvar koja može da ti obezbedi da imaš više vremena, a da pritom to ne utiče na tvoje prihode. Reci mi, kad ti više odgovara da se vidimo, četvrtak ili petak? Može sreda. Ne. Četvrtak ili petak, kad ti više odgovara? Zauzet sam i četvrtak i petak. Može subota. Subota, okej, može subota, hoćeš 5 ili 7? 5. Super, vidimo se u 5, tu i tu, na tom i tom mestu. Može sledeće nedelje. Može? Ajde, kaži mi sledeće nedelje. Pa na ovaj nedelje sam na Konik idem, da uskuliram malo. Aha, super. Okej, reci mi, kad ti više odgovara da te pozovem, hoćeš početkom ili krajem nedelje? Zovem u ponedeljak. U ponedeljak, okej, važi, čujemo se u ponedeljak i vidimo se sledeće nedelje. Dogovaram. Ćao. Kraj. To je stav, ja ga ne puštam, uhvatim ga. O čemu se radi? Bravo, ajde pitaj me o čemu se radi. Jeli, a čemu ti to meni hoćeš da pričaš? Vidi, pošto je stvar 90% vizuelna, sada kad bi krenula da ti objašnjavam preko telefona, dugo bi trajalo. Zato te i zovem da dođeš da vidiš o čemu se radi u četvrtak u 7. Dobro, reci mi makar nešto čisto da znam o čemu. Mogu da ti kažem da se radi o industriji koja je najveća na svetu. Najveća na svetu? Nafta? Ja, to je prezentacija. Čuo sam da kažem na... Kako se zove firma? Bravo. Ajde. Znači, sad sam njemu odgovorila, to je najveća industrija na svetu, tako? Sad, ti me pitaš šta? Kako se zove firma? World Ventures. Jel ti znači nešto? Čemu se radi? Zato ti zovem. To neka putovanja kao Ventures? Zato ti zovem da dođeš da vidiš. To opet neke tamo prezentacije, nemoj molim te s tim. Će bići. Sad, bravo. Sad, šta je važno? Koga zovete kad vas to pita? Koga zovete? Zovete nekog prijatelja sa kojim ste dobri ili zovete osobu potpuno nepoznatu? Prijatelja. Okej. Poznanik. Može varijanta sa poznanik. Kao znamo ga, ali nismo baš nešto bliski. Dobro. Okej, ajde, nas dve. Znači, ja vas zovem, to je po preporuci neke osobe, je li tako? Okej, Draško, na primjer. Kako se vi zovete? Lidija. Halo? Lidija, mi treba Marina Đorđević ovde. Jasno, izvolite. Zdravo Lidija, Draško me je zamolio da vas pozovem, ne znam da li vam je spomenuo da ću vas ja zvati? Jeste. Super. Rekao mi je Draško da vas pozovem, pošto upravo sam sa njim odradila jednu fenomenalnu stvar, pa mi je preporučio i rekao da vam se javim i da ćete vi biti fenomenalna osoba za to. Recite mi, kada ste slobodni da se vidimo? Da li vam više odgovara četvrtak ili petak? O čemu se radi? Ovako, pošto dugo bi trajalo, ako bi vam ja sada sve ovo objašnjavala preko telefona, pošto je Draško rekao za vas da ste veoma odgovorna i ozbiljna osoba, onda pretpostavljam da je najbolje da se vidimo u četvrtak i petak pa da onda pričamo o svemu. Je li to okej? Jeste, možemo četvrtak. Vaši, vidimo se u četvrtak. Šta sam ja uradila? Draško je rekao za vas da ste vi veoma odgovorna i ozbiljna osoba. Pa će ona mene više da pita dalje. Jer sve što dalje mene pita pobija činjenicu da je ona ozbiljna i odgovorna osoba. Je li tako? Na neki način indirektno. Pa da. Znači, vidite, ovo je čista psihologija i čista igra reči. Znači, vi ste ti koji imate kontrolu nad razgovorom i vi ste ti koji možete da se igrate u razgovoru. Kako bih rekla, ovo je sve vežba. Nemojte da mislite kao, vidi, ona to radi na savršen način. Ne, ja ne radim na savršen način. I ja koliko puta nešto kažem što ne treba, pa ups. Ne, to je jednostavno stvar vežbe. Ali jedno postoji, jedna činjenica postoji.
svaki put kada se nisam držala procedure, nisam izgovorila rečenice koje treba da izgovorim, nije uspalo. To je jednostavno tako. Ljudi misle, ovaj ovde posao je, kako bi rekla, jedna veština i jedna čitava industrija. Ako čovjek uči, na primjer, da bude lekar, koliko godina on studira? 6 godina. Bravo. Koliko godina treba jednom elektrotehničaru? 4 do 5. Pa evo, meni na filološkom 4. Pa ja učim da budem filolog. Zanat prevođenja je mnogo težak zanat. Ja sam učila za to da bi mogla da prevodim. Zašto neko misli da uđe ovde i sve zna? Pa ne, i ovo je škola. Ja ovo nisam znala, ja sam sve ovo učila. Ali je super zato što imamo uvek koga da pitamo. Ja tamo na fakultetu ne mogu svaki čas da pitam profesora. Ali ovde mogu. Okrenem Milana, Peđu i zovem ih kako treba 10 puta dnevno. 10 puta dnevno. Ali ja sam nakon toga super naučila sam. To je suština. Tako da sam ja pripremila ovde par rečenica, na primjer za poziv. Jer imate, na primjer, ljude koji su zauzeti, nemaju slobodno vreme, imate ljude, na primjer, koji hoće da zarade. Otprilike, kada zovete ljude, trudite se da unapred saznate nešto o tim ljudima, da biste znali najbolji pristup koji da imate prema njima. Tako da, ovo ću vam dati. Biće postavljeno na grupi na Fejsu, kao u onaj documents, pa tamo možete svi da vidite. Da. Grupa je biti ono page. Grupa. I tu dajemo sve informacije, kad su treninzi, kad su prezentacije, znači sve informacije, eto. Ok, znači, neću sada da vam čitam, pošto ja mislim da ni nemam puno vremena, ali treba da odradimo ovaj drugi deo. Sad, sledeća stvar koja je veoma važna, jel imate neko pitanje u vezi poziva? Ako početi prezentaciju, to su opet neke prezentacije koje ili tako, šta? Za poziv isto? Da. Ne me molim se ti prezentacije, ako je nešto toga, znači stvarno mislim ne idem. Ne mogu slušati. Ok, tu sam i za to sam ti dala ovde primere. Imaš isto i par primjera i za to kada, na primjer, čovjek kaže, ne znam, nisam zainteresovan ili ovo, i ti možeš slobodno, pošto zoveš svog prijatelja koji kaže neću tu prezentaciju i to, i ti možeš slobodno da mu kažeš, jel mi to govoriš pravi razlog ili iz nekog razloga se bojiš ili ne želiš da čuješ? Ja sam smaran, ne mogu nikako. Već sam slušao tamo nešto, otkud znam, da je Oriflame ili nemam pojma šta je. Ok, to je to. Ako neće da dođe, neće da dođe. Ali, kako bi rekla, ta osoba, ako imaš pravi pristup pozivu, ti to nikad neće reći. Jer osobi kojoj daš pravi pristup, ti joj ne daš prostora za takve odgovore. Sa druge strane, znači ti ono što sam rekla, priprema je sve. Priprema je 90% uspešnog poziva. Kada pozoveš čoveka, ti unapred znaš otprilike kakav on ima način razmišljanja. Ako on ne voli prezentacije, ne zoveš ga na prezentaciju, nego zoveš ga ja i ti se vidimo, jer ja imam fenomenalnu stvar i ti si mi prva osoba koju sam ja planirao da pozovem i ja i ti, želim ja i ti da sednemo i da napravimo plan i da ti predstavimo čemu se radi. Radiš 1 na 1. Radiš 1 na 1. Znači, opcija je kao što sam rekla na početku. Super, još bolje, i ja ih mrzim, vidimo se na kafu. Bravo, evo, odličan odgovor. Tako da postoje pristupi, znači kao što sam rekla, 90% obavljenog posla je kada se dobro pripremimo. Sad, ono što je veoma važno, a to je u svemu tome kakav je vaš stav prema ovom poslu. Jer ako smo mi ozbiljni i ako mi imamo dobar stav prema ovom poslu, ta treća osoba će to videti. A to podrazumeva da smo mi redovni, da dolazimo tačno na vreme, da ne kasnimo, jer tako? Da, imam 3 osobe ovde kojima se obraćam. Ne. Znači, da kada smo na treninzima, prezentacijama, obavezno, kada sedimo na prezentaciji 2 na 1, kada mentor priča, mi slušamo i pokazujemo interesovanje, jer ta osoba trećim okom gleda šta mi radimo. I ako vidi da mi šaljemo poruke, tapkamo nešto po računaru, gledamo neke druge stvari, kakav će njen utisak da bude? Njega to ne zanima. A ako njegov stav bude ovo,
Znači, krenuo je nagnuo se, pa gleda, pa postavlja pitanja, pa učestvuje, je li tako? Znači, vrlo jednostavno, on je zainteresovan, njemu se ovo dopada. Znači, sve je u stavu. Takođe, prezentacija. Ako dođemo ovde i takođe na prezentaciju, ako tapkamo u računar, ulazimo, izlazimo, kasnimo, dođemo posle našeg gosta, To je strašno. to je strašno. Zašto? Pa on gleda jednostavno i ne samo to, nego se duplicira negativno kroz ceo naš tim. U jednom momentu imat ćete ovde 20 ljudi koji kasne ulaze jedan za drugim. Zašto? U ovom poslu duplikacija je neverovatna, posebno ona negativna. Znači, sve se duplicira. Ok. Zašto je veoma važna priprema za sastanak? Bilo da je 2 na 1 ili bilo da je prezentacija. Zato što smo mi u ovoj priči i scenaristi i režiseri, mi jednostavno čoveku kreiramo ceo film. I kako mi njemu budemo kreirali film, tako će on to i doživeti, jel tako? Ako mi njemu kreiramo, slušaj, ajde dođi i jedan moj kolega će to tebi da objasni, on to super zna. Pa dobro, ajde neki kolega tamo će da dođe i objasnit će. Mislim, pitanje je koliko taj kolega zna nešto, ali ajde kao da odem i da saslušam. Međutim, ako imamo... Prvo da vas pitam, znate šta je edifikacija? Edifikacija. Jeste čuli za izraz edifikacija? Ajde, zapišite. Edifikacija predstavlja radnju kada svesno, izvinjam se, predstavlja radnju kada svesno ističete nečiju vrednost i kvalitet kada svesno ističete nečiju vrednost i kvalitet i time podižete ugled te osobe, u ovom slučaju vašeg sponzora. U cilju izgradnje uspešne mreže. To jest vašeg tima. A sad ću da objasnim šta to znači. Šta to znači? Obično ljudi imaju, a posebno negde mi na ovim podnebljivama, mada je to manje više svuda isto, imamo malo reči hvale za osobe. Više umemo da kritikujemo, da kudimo i tako dalje, nego što umemo da pohvalimo nekoga. Međutim, ako sam rekla prošli put da kada mi pravimo scenarij o nekoj osobi u glavi, šta ja uradim, na primjer, ako hoću da edifikujem Bojana? I, na primjer, zovem Veselina da krene sa mnom na sastanak. I ja kažem ovako sledeći način. Gde si, Veseline? Šta radiš? Evo ništa. Odmar. Dogovorili smo se večeras, treba da se vidiš sa... Znaš što sam ti pričala i moj kolega? U 7 sati tamo, vidimo se u onaj tržni centar Balkanska, sećaš se ono što sam ti objašnjala. Ok, ja te čekam ispred, pa se vidimo da odslušaš celu priču, ok? Može, ok, ćao. Pa ja ga pozvala, rekao mu čovjek će da dođe u 7 sati, mislim i to je to, je li tako? Sad on dolazi, ja ga sačekam ispred i kažem, ćao Veseline, gde si čovječe? Super što si došao. Ajmo sad unutra pa da čuješ taman prezentaciju, pa vidjet ćeš, ima tu nekih, odgovorit će posle na neka pitanja i to, a kako se zove, pa ćemo posle da sednemo da pričamo, važi? Ok. Ajde. Uđe, on opet sedne,
pojma nema ko je tu, ko s kim treba da priča, odsluša prezentaciju, završi se prezentacija i ja kažem Veselinu, Veseline, a kako ti se sviđa ova cela priča? Onako, a? Ovo radi 90% ljudi. Zašto? Pa zato što kao dovoljno je da on dođe ovde, da vidi prezentaciju, ja ću posle da ga pitam da mu se to sviđa i kako mu se sviđa i da sve se završi na tome. Sad idemo u drugi scenarij. Sad ja radim edifikaciju. Znači, treba da edifikujem osobu koja će da priča sa njim. Ja opet zovem Veselina i kažem, hej druže, gde si? Evo, šta ima? Evo sam pripremila za tebe veliko iznenađenje. O, kako to? Pa, dogovarali smo se da se vidimo u 7 sati tamo. Slušaj, obezbedila sam ti da pričaš sa najboljim čovekom u ekipi. Molim te, nemoj da ne dođeš. Okej, onda sam obavezan to. Važi, čekam te tamo u 7 sati. Važi, dogovoreno. Znači, ja sam rekao, obezbedila sam ti da pričaš sa najboljim čovekom u timu. Je li tako? Znači, samim tim sam podigla njegov nivo poštovanja, jer on kaže, ja sam neka važna osoba, je li tako? Čim ću pričati sa najboljim čovekom u timu, je li tako? Onda dolazimo tamo, ja ga sačekam, dolazimo ovde, je li tako? I kažemo, sada opet kažem, Veseline, vidi, sada prvo imaš, bit će jedno pola sata one video prezentacije, a nakon toga, pošto ja smatram za tebe da ti imaš potencijal i da u ovom poslu bi bio fenomenalan, ja sam obezbedila da pričaš sa osobom koja je veoma iskusna u ovom poslu i koja će ti dati prave odgovore na sva tvoja pitanja. To je čovek koji je, na primjer, Bojan, tako, koji se bavi time i time i navedem sve njegove kvalitete. I nakon prezentacije nas troje sednemo dole i pričamo zajedno. Je li to okej? Super, važi. Znači, šta sam ja? Neće on ustati nakon prezentacije, ups, i ode. Ne, nego on očekuje da priča sa nekim. Veselin nema pojma ko je Bojan. Ja sam mu kreirala sliku o tome ko je Bojan. Je li tako? S tim što ja nikada neću reći laž za Bojana. To je veoma važno. Znači, vi ćete i istaći njegove kvalitete, ali ja neću nikada reći nešto što nije tačno. Znači, samo koristim resurse koje imam. Je li tako? Je li Bojan duže u poslu od Veselina? Pa tačno. Je li zna više od Veselina? Pa tačno zna. Veselin ne zna ništa o ovom poslu. Je li tako? Što znači, koristite te resurse. Imate ovde Milana. Iskoristite njegovo iskustvo. Imamo i tebe. Okej, mene. Okej, ali iskoristite njegovo iskustvo. Znači, Milan naplaćuje coaching da bi radio sa ljudima i ljudi ga zovu. Vi to ovde u ovom poslu, sada, u ovom momentu imate besplatno. Pa iskoristite to. Što se više bude oširio tim, on više neće imati vremena. Vucite ga za rukav, iskoristite njegovo vreme. Kad se završi prezentacija, znate šta znači za jednog čoveka kad ga vi dovedete i kažete, hoću da tu poznam i iskoristite njega, ogromnog lidera i tako dalje, koji ima iskustvo u poslu i sve to. Iskoristite mene, njega, sve nas koji smo ovde. Znači, edifikacija je veoma važna. To što radite vi, to će sutradan raditi vama vaši saradnici. Znači, odmah multiplicirate. Odmah učite saradnika. Draško da edifikuje Vukašina, Vukašin Bojana, znači, Veselin isto Vukašina ili Draška, sad tačno ne znam. Znači, sve jedno je. Znači, odmah radite tu, učite vaše saradnike. Zašto? Pa odmah kad dođe sledeći vaš saradnik, vi njega naučite, a on će naučiti svoje saradnike i onda ide dobro ta duplikacija. A kad dovodimo osobu koja poznaje mentora, onda idemo na nekog više. Tako je. Ideš odmah na više. Zašto je ovo timska igra? Zato što svi mi imamo interes da radimo sa tobom. I odmah, znači, iskoristiš osobu koja je tu, upline-a ili ovo. Ok, imamo još vremena za sledeću stvar. Znači, da li smo razumeli sada edifikaciju? Je li ima nekih pitanja u vezi toga? Ne.
Ok, sada, struktura razgovora, to je veoma važno, to ću vam samo napisati, kako bi trebalo da izgleda da ta struktura vašeg razgovora. Ajmo, kažemo, ops. Za slučaj da ne stignemo, možeš da nastaviš u ponedjeljak. Aha, okej. Ma Draško me koči, gazi mi kabel. Evo ovako, znači idemo ovako. Pod 1, uvod. Možemo to da nazovemo small talk. Ovo važi i za prezentaciju i za kada radite 2 na 1. Obavezno, zašto služi ovaj deo? Da opustite atmosferu. Prodaja se dešava isključivo u prijatnoj atmosferi i kada osoba ima poverenje u vas. Svi ćemo mi u jednom momentu, nećemo više raditi sa našim kontaktima, toplim kontaktima, znači ljudi koje poznajemo, nego ćemo raditi sa nepoznatim kontaktima. Kada se desi ova situacija da imamo, na primjer, nepoznatu osobu, posebno i kada je u pitanju vaš rad 2 na 1 sa mentorom, potrebno je da on uspostavi vezu sa tom osobom. Kako? Pa čime se ti baviš? Pronađemo neki zajednički hobi, obično negde pronađemo neku zajedničku osobu koju poznajemo i već se tu negde pokušavamo da uspostavimo odnos i da uspostavimo taj kontakt koji je veoma važan. Najgore ako dođemo, sednemo i kao, ajde sad, pusti prezentaciju. Ne, čekaj, stani, polako, da vidimo. U toj situaciji je onda važno da uradimo onu edifikaciju i da malo opustimo tu atmosferu. Ne zaboravite, prodaja se isključivo vrši u prijatnoj atmosferi. Dešavalo mi se da vidim, na primjer, zategnutu situaciju između muža i žene. Zatvorim i odem. Kažem, izvinjavam se, meni su hitno javili, ja moram da ovo, ajde, molim vas, recite mi, kad vam je sledeći termin da se vidi, kad možete sledeći put da se vidi? I oni kažu, tadi mi se vidimo taj. Nikako. Konflikt, to muška, ženski, to nikad nema, tu nema ni to, samo se pozdravite. Znači, prodaja je uvek u prijatnoj atmosferi. 2. Rekli smo prezentacija. I to koja prezentacija? Pa video. Najjednostavnije. Najjednostavniji i najlepši deo ovog posla jeste što mi koristimo autoritet treće strane da uradi prezentaciju za nas. Ja pustim čovjeku video prezentaciju i on pogleda video, nisam mu ja ništa rekla, ono što ću mu ja kasnije odgovoriti na njegova pitanja, tamo će se poistovetiti sa ovim što je neko rekao i ne mogu da pogrešim. Šta to znači? Duplikaciju imamo savršenu. Svako može da je uradi. Pre nego što pustite video, skrenuo mi Peđa pažnju, da obavezno identifikujemo osobu koja je na video klipu. Tako je. Imam, recimo, mnogi od nas ovdje su upoznali Peter Paudrichema, na Gajdu kako ga znaju lično, kako su se upoznali s njim, evo vam pokažu sliku, kažu kako je 30 godina u poslu. Bravo. I tako dalje, i tako dalje. To je jedna stvar. Druga stvar, ako puštate Matt Morrisa, isto uradite identifikaciju. Tako je. Ima bestseller na Amazonu, Unemployed Millionaire, kažete da je milioner iz Amerike, naglasite ga kao bitnu osobu. Što Srbi često imaju običaj da kažu za Matt Morrisovu prezentaciju da je flap. Obvezno, ovo je Peđina rečenica koja je njemu napravila ovaj posao, napriči vama. Ta rečenica je, zapamtite, zapišite. Nemoj zbog površine da promašiš suštinu. I tu kad spustite sve gardove, čovjek koji gleda prezentaciju, on će upiti mnogo bolje, neće stvarati otpor. Da. Nego će shvati na pravi način. Obavezno. Znači, ovo što je Bojan rekao, svaki ono što smo rekli edifikacija podrazumeva i edifikovati onog ko drži video prezentaciju. Da li je to Matt Morris, da li je onaj mali Brian, da li je Peter Pauderham. Zašto? Pa zato što će osoba to onda pažljivije da sluša i da prati. Ok. Treća stvar je closing. Izvinjam se. Propustila sam jednu veoma važnu stvar, a to je prigovor. A tek onda ide closing.
Sledeća stvar jeste kad se završi video prezentacija, je li tako? Onda tek tad sledi u stvari pravi razgovor sa osobom. Bilo da je ovde, bilo da je na sastanku 2 na 1. Mi ovde na prezentaciji ćemo sada od danas pa nadalje, nećemo više odgovarati javno na pitanja. Zašto? Zato što se gubi onaj momentum kada sednemo posle sa osobom da pričamo sa njom, jer onda svi misle da su sve shvatili i samo ustanu sa stolice i odu. Ne. Nego kada se završi prezentacija, Milan će reći, ok, sada recite osobi koja vas je dovela, koja ste osoba, 1, 2 ili 3, A, B ili C, i sedite ovde dole u kafić. Baš će ovako naglasiti, tako da vi onda, već pošto ste preedifikovali osobu sa kojom će ta osoba da priča, taman spojite te dve stvari, iskoristite i odmah silazite dole. Neće on izaći jer ima pitanja. Znači, on će želiti da sazna. Onda kad sednemo sa njim, onda je to pravi razgovor. Onda radimo. Kako otklanjamo prigovore? Postoji nešto savršeno u ovom poslu, a to je slaganje uvek sa klijentom. Uvek se složite sa njim. Šta god da on kaže, vi se uvek složite sa njim. Oni koji su pratili moje razgovore uvek znaju da ja kada pričam sa nekim i taj neko kaže nemam para ili nemam vremena ili šta god, koju god on prigovor da ima, ja uvek kažem slažem se sa vama i sekundu, 2, 3 ućutim. Sledeća moja rečenica jeste pa upravo zato vas je Miloš i pozvao. Ili ako ja pričam sa njim, upravo zato sam vas ja zvala. Zašto? Zato što čovek kada ima prigovor, realno, znate šta to znači? Ma nisam dovoljno shvatio ovu priču. To što će onda kaže ja nemam para, pa to uopšte nije prava istina. Svako ko prepozna ovu priču, otići će i naći će pare. To nikad nije pravi razlog. Pravi razlog leži negde duboko dole. Nešto nije razumeo, nije shvatio, nešto ga kopka, nešto ga žulja. Ajmo mi da vidimo šta je to. I onda krenete da kopate po tome. Ali svaki put koristite rečenice to. Slažem se sa tobom, razumem u potpunosti, shvatam tačno šta govoriš. I šta se deši? Vi se složite sa opozitnim. On kaže nema para, a vi kažete ja te potpuno razumem o čemu ti govoriš. I šta je on uradio? Slegao je ramenima. Više nema gard, nego on kaže, jao, hvala Bogu da me neka osoba razume. Pa znate li vi koliko njega ne razume? Njega ne razume ni žena, ni otac, ni majka, nikoga ne razume i naleteo na osobu koja ga razume. Pa to mu treba u životu. Što znači? Znam kako se osjećaš, isto. I ja takođe sam mislio, kada sam ovo video prvi put, ovo ću vam dati, znači te rečenice koje sve možete da koristite. I onda idemo da vodimo dalje razgovor. Otklonimo, na primjer, nešto, eto tako, on kaže nema para, ok, ustanovili smo da pare nisu, da je nešto drugo, ajmo ustanovimo nešto treće. Sada, na primjer, ja nemam dovoljno ljudi. Eto, može to da bude jedan od prigovora. Ok, idemo sada da otklonimo to. Tražite kod čoveka da vam da tačno do detalja šta je to što njega žulja. Postavite mu pitanje. Ja kad pričam sa čovjekom, ja kažem, vidim, meni nije cilj da ti samo uđeš ovde. Ti kada... Bravo. Zašto? Zato što ti kada uđeš, ja sam zaradila $20 ili ti 15 eura. Big deal. Ti si ušao, dao si 300 eura i loša si mi reklama. To ne odgovara ni meni ni tebi, ili tako? Međutim, ako ti uđeš i ja i ti sada napravimo dogovor da ćemo ovde napraviti biznis i gledam ga pravo u oči, ne odstupam. Pazite, gledam ga pravo u oči. Znači, i kažem, znači, ako ja i ti napravimo ovde pravi biznis, onda ćemo biti zadovoljni ja i ti. I onda imamo interes i ja i ti. Reci mi, da bi mogao da doneseš pravu odluku, šta je to što te žulja? Ajmo da izvadimo taj tvoj kamenčić pa da napravimo deal. Pitanje. Da, bravo. I ja mu postavim pitanje i šta radim? Ćutim.
Niko ne zaćuti posle toga. Svi krenu dalje da pričaju, čovjek ne može ni da dođe do reči, ne može da kaže. Ne, ćutim. Zip, tišina. I to pola sata sam spremna da ćutim. Ko prvi propriča puku. Tako je. Znači, ćutim ko zalivena. Čekam da mi on kaže. Pa čekam da mi kaže čovjek šta ima da mi kaže. Ako mi ne kaže, kako da znam, kako da dalje vodim razgovor? Znači, naučit ćemo vas prigovore, kako da otklanjate. Postoji 5, 6, 7, 8 prigovora koji se non stop ponavljaju. Nemam para, nemam vremena, nemam ljude. I to je to. Mislim, vrlo, najčešći prigovor. Evo, recite vi meni, ili ima još neki prigovor koji se vama često javlja? U praksi. Nema potrebe da uđem dok ne nađem par ljudi. Bravo. Da. Danas sam čuo taj. Jeste. Možda vidim da hoće neko. Tako je, da, najviše volim, jeste. Bez entuzijazma i bola nema ništa. Tako je, da. Ok, super. Znači, prigovor. Je li ima neko pitanje za to? Ne, dobro. I sad dolazimo do one najvažnije stvari, a to je zatvaranje. A odgovor na ovo pitanje je... Koje? Šta da mu radimo kad nam kaže da nema potrebe da uđe, da ne vidi... Aha, okej. Vukašine, čime se ti baviš? Informatika. Koji je proizvod tvoj koji ti prodaješ? Web, internet, stranice, Facebook aplikacije. Dobro, web dizajn mogu da kažem, ili tako? Nije baš... Internet promocija. Programe. Dobro, okej. Evo, na primjer, ja sam tvoj klijent. I sada ti mene pozoveš da mi prodaš neki tvoj web dizajn. I kažeš, ako sad ti meni objašnjavaš, i kažeš mi, ovo je super, ja kažem, meni treba dizajn za stomatološku ordinaciju. Na primjer, hoću da napravim website. I ja kažem, dobro, a reci mi, jel si ti nekad odradio neki website, jel ti imaš iskustvo u tome, jer si ti u tome već? Pa jesam. Bravo. Što znači, ja ću kupiti od tebe zato što si ti već u tome i zato što ti verujem. Sledeća stvar, da si ti meni rekao, ne, ja nikad nisam napravio ni jedan website, ne znam kako se to radi. Šta misliš, da li bi ja to kupila od tebe? Reci mi, da li misliš da će ista stvar da bude i u ovom poslu? Šta će se desiti kada ti odeš da pričaš sa jednom osobom i ta osoba ti kaže, a jesi ti u tome? A ne, nisam, ja moram da istražim prvo da vidim da li 4 osobe postoje koje hoće ovo da uzmem, pa ću posle da vidim, da uđem. Tako je. Licemerno je uopšte tražiti da drugi uđe ako ti sam nisi u tome. Jednostavno... Naravno, zašto bi bilo... Koje su to fore, kao ja nisam ali mislim da je dobro, ali da proverim da ovo... Bravo, ali zašto bi bilo ko igde ušao ako ja nekome nešto preporučujem, a ja nisam u tome? Ja često navodim primer za Coca-Colu. Ako ja prodajem Coca-Colu, nikad nisam probala ukus Coca-Cole, pa kako ću da je prodam? Šansi nema. Nema šanse, jer taj kada me bude pitao, prvo, energetski ima da osjeti da ja sam flav da foliram. A ja kad pričam o Coca-Coli, ako sam je probala, ja kažem, znaš onako kad, pa ona karamel, pa ono kad onako zapeni sve, pa te osveži, pa ti digne energiju, znaš onako. To je to, probala sam, znam. A kad pričam kao, pa znaš, to ima ukus karamele i brown je boje i flašica je super dizajnirana i mislim da ti je to super da probaš. Mislim, energetski je potpuno različito, ne može da se to, mislim, ljudi jednostavno osjećaju, možemo mi da glumimo i da pričamo šta god hoćemo, metafizika je tu, energija je tu, ona nikad ne laže. Eto, to je odgovor, ja tako pričam s ljudima i onda kad im to postavi meni retko, kad kaže, nisi u pravu. Znaš. Okej, ono što smo rekli, imam još 5 minuta, ono što smo rekli, zatvaranje. Najvažnija stvar kod zatvaranja jeste što jedino zatvaranje nam donosi pare. Ako ne postavimo pitanje, nećemo zaraditi pare. Što znači, closing je veoma važan u kom smislu? Ako, na primjer, ja i Veselin, ja sam mentor, Veselin je saradnik, on dovodi Draška na razgovor. Šta se dešava?
ja uradim sve, prezentaciju, odradim prigovore, znači on prati, jel tako, kako ja to radim, samim tim i uči i dolazi ova tačka zatvaranja. Šta mislite, ko treba da uradi zatvaranje, ja ili on? Bravo, Veselin. Zašto? Tako je. Znači, Draško veruje Veselinu, ne meni. Emotivni kredit postoji između Veselina i Draška, ne između mene i Draška, ja ga prvi put vidim u životu. Ti si samo stručno lice. Ja sam samo stručno lice, ekspert u ovom poslu i to je to. Šta se dešava? Ako ja odgovorim na sve prigovore i to, kada ja odgovorim i ćutim, ne pričam više, šta je sledeći korak Veselinov? Šta da pita? Šta da kaže? Bravo! Kad počinjemo? To je... Šta kad počne, ja ne mogu sad, evo, neko sam gužio, on sledeći je tamo i tako da. Pa to smo već odgovorili. Sve smo prigovore otklonili. E sad, ako se desi to, opet idemo u istu stvar. Opet otklanjamo prigovore, opet ja utrčavam. Znači, samo repeat. Dobro? Ono hoće, sviđaju se to, ali sad i trebaju pare, nema se pare za to, mora da otkupi faktor, bude kupila pare za to, onda se radi. Šta se odvede? Dobro, postoji ta... Hoće, znate da su na sve super, hoće čovjek da dovodi ljude ovdje da pogleda, da živi priču, ali sad ima preko stvari što tiče novog financija. Šta sam ja uradila sa tobom? Jesi ti imala pare kad smo ja i ti pričali? Vrlo jednostavno. Znači, radite samo ono što ste vi odradili sa ljudima. Jel si ti ozbiljna? Jel ti ozbiljno hoćeš da radiš? Ok, registruj se. Za koliko možda nabaviš lovu? Vrlo jednostavno. Ona ako je ozbiljna, ona će da nabavi lovu. Ti izgovori, nemam para. Znači, ovdje može prvo da se registruješ, pa onda da... I imaš rok, jeste. Znači, ako registruješ i tek za, nemam koja, 5 dana, ne 10 dana. Jeste. Možeš, ali to ne radiš, to radiš samo u, kako bi rekla, ekstremnim slučajevima. Preko e-voleta. Preko e-voleta. Registrujete ga preko e-voleta. Ne plaća putem kartice, nego putem e-voleta. Dok ne plate, ne rade ništa. Tako je, s tim što ja radim isključivo, znači, evo, kako sam sad s tobom uradila? Na šta će misliš? Jesi dao pare? Jes. Pa, dao čovjek pare, mi ga registrovali. Znači, ne postoji opcija. Znači, jeste, imala sam i ja iskustvo, ali to radite samo sa ljudima kojima verujete. Znači, ne sa svima. Šta će vam? Onda će samo da imate jedan broj ljudi koji su ušli i niko nije platio, šta će vam? Šta se dešava s njim u sistemu ako ne plati? Postane neaktivan i ćao. Čekaj, postane neaktivan ili izgubi poziciju sve? Postane neaktivan, samim tim je izgubio poziciju. Mislim, vidiš ga u sistemu, siv je i posle pocrni, ali ništa ti više ne znači. Da, znači drugim rečima, on je izgubio poziciju i sve žive. Naravno, šta će ti to? To ćemo postaviti. Tako da, to... Samo mi bio razlog pitanja prezentacija, zato što sam registrovala zbog ljudi koji su trebali dođe na prezentaciju. Tako je, znači ona je htela, tako je. Kažem, ja sam u tome. Tako je, naravno. Znači, kada imate, ali vidi, ja sam kod Tamare videla da je ona ozbiljna da to hoće. Da sam ja kod Tamare videla da ona to neće, ne bih je registrovala. Pa što bi gubila vreme? Znači, procenite da li je čovjek ozbiljan ili nije. Ako nije, nemojte gubite vreme sa njim. Ako jeste, fakat, desi se neka situacija, treba mu 5-6 dana da nabavi lovu, ok, nije nikakav problem. Ali to su samo ekstremni slučajevi. Samo jedini ispravan stav jeste, sviđa ti se ovo? Da, donesi lovu da te registruje. Recimo, možda da da jedan deo love, pa onda drugi deo kasnije. Ne. Da, odmah se uključi, znači da lovu i tad ga uključuješ. Znači, to je jedini ispravan stav. Zašto? Ako radite po proceduri, jednostavno i pratite sistem, tako će to da se duplicira dole. Ako vi krenete jednu varijantu, drugu varijantu, treću, ceo tim ima da radi... Ma kakvi, da. To mi malo nije jasno, nešto mi Peđe govore, ne uzimajte pare od ljudi, nego nek otvore prvo... Pa mislim, da lovu u smislu da uplati preko kartice. Da, mislim, ja bukvalno kažem da lovu. Dobro, ja recimo nisam trebalo određeno vreme da se izvodi kartica, ja sam Marini dao pare, ona mi preko njene kartice ušla.
To je stvar tehnike. Da. To nema veze sa tim. Možete vi da platite za njega preko vaše kartice. Da, u stvari, čak smo iseli, ona je prvo platila da ono došli sutra i dole pare, recimo, da što se znamo. Jeste. A sad sve zato je sve već... Da, ali to je zato što je Stevan naš kućni prijatelj, inače da nije, mislim, ne znam čoveka kako da mu platim s moje kartice. Znači, osnovno pravilo jeste kada uključujete čoveka, registruje se, uplati ili putem svoje kartice, znači, ili mu vi prebacite sa vašeg e-walleta, znači, pare, to su dve opcije koje on može da ima i to je to. Kada donese pare, to je to. To je najbolji način i vi onda vas ne boli glava, čovjek je ušao onako kako treba i šta će on dalje da radi? To će multiplicirati i on će to isto da radi. On je uplatio i svi njegovi ljudi koji on dovodi, oni će platiti. I da li treba pred njim uplatiti preko interneta da vidimo kako to funkcioniše, Pa naravno. kako ide, da nije on stavili pare u džep kao sutra dođe bit će šušanje majke mi, nego da otvori posle odme i svoj, da kada svoju firmu. To se dešava u nekim drugim firmama, da, ono stavi pare u džep, sutra ti je sve. I se, aha, ček, samo sekund, izvite, kažete nešto? Ako prigovaraju zašto se kačimo na Sloveniju, zašto pišemo Ljubljana? Aha, ja to jednostavno uopšte ne odgovaram, u smislu ne širim priču, nego kažem, vidite, mi smo sada trenutno ovde svi registrovani na Sloveniju i to je to. Ako pita zašto, pa zato što je Slovenija prva zemlja koja je ovde registrovana u ovom regionu, sledeća zemlja smo mi. I to je to. Ne širim možete puno priču oko toga. Mislim da se prebacimo na kako će da funkcioniše kad se otvori Srbija. Ne. Mi ćemo uvijek biti Slovenci. Uvijek ćemo biti, da. Naziva će se registrovati Srbija. Da, ceo ovaj region i Hrvatska i Srbija je 250 u Srbiji. Da. Okej, pošto sada nam već ljudi dolaze gosti, samo još jedna stvar. Da, za lokal, znači da mi date lovu do, koji je sad? 25. da, znači prvog treba da platim, znači do prvog. Za naredni mesec? Da, za naredni mesec, znači do prvog, od 25. do prvog, znači lova za lokal. Da, može. Prvog plaćam. Tako da to je li ima još neko pitanje? Bravo,